da možda vratimo se na, na početku pomenutog Crnjanskog, on kaže seoba ima, smrti nema. Kada pogledamo ove pisce koji su ovogodišnji gosti, oni su svi na neki način u nekoj vrsti egzila. Dakle, ne žive u mestima gde su rođeni, ne žive, mnogi od njih ne žive ni u državama gde su rođeni, ali su vezani za svoju zemlju i za, za mesta rođenja. Ove godine festival se održava 11. put, ali se po 10. put, kao što znate, dodeljuje nagrada, tako da ove godine kada budemo nagradu delili Petru Handke, bit će to 10. nagrada Milovan Vidaković, i da podsjetimo da su dodeljene ove dve specijalne nagrade, Mariju Vargasu Ljosi i Orhanu Pamuku, a evo mogu da za vas da pročitam ko su sve dobitnici, mada skoro da bih i znao na pamet. Mislim da druge godine dobio Alberto Mangel, treće godine da dobio Đerić Konrad, četvrte Claudio Magris, David Grossman pete godine, onda dobio David Albahari, od naših Milisav Savić i, ovaj, i Slobodan Tišma, a još je bio Evgenij Vodolaskin i Guillermo Martinez, mislim da sam rekao sve. Bilo je preko 90 pisaca, od toga polovina je bilo iz Srbije, polovina su bili gosti iz svih zemalja svetskih, dakle, evo čuli ste od Rusije pa do Argentine. Od toga, od naših 45, bilo je 15 dobitnika Ninove nagrade. Neki su dobili pre nego što su došli na festival, neki su dobili nakon toga. Hoću da kažem da možda je velika prednost ovog festivala što organizacioni odbor radi već duži niz godina u istom sastavu i zaista se držimo kriterijuma da samo ono što je najvrednije i samo što je književno vredno, dakle ne podilazimo nikakvim, kako bih rekao, ukusima niti političkim strategijama. Na taj način se biraju pisci i razgovaramo dugo o svima koji treba da budu gosti Proza Festa i zaista mislim da festival svake godine je sve jači i jači, uslovno da kažem. Dakle, ranije smo, u početku smo imali to kao imamo nekog glavnog kojom musimo dodeliti nagrade, pa ovi ostali možda nisu te i takve vrednosti. Ali, evo unazad, već 2-3 godine zaista bilo kome, Nenad je tu apsolutno u pravu, bilo kome da smo do, od Schneidera pa do, ne znam, Valensuele, Dimića, bilo kome da smo dali nagradu ovoga festivala, oni bi to zaslužili. Hoću da kažem još jednu stvar koja mislim da je zaista najvažnija na ovom festivalu. Kad smo se u početku opredeljivali da se okrenemo ka mlađoj čitalačkoj publici, želili smo pre svega da vratimo taj neki duh antičke agore, da se razgovara otvoreno i da se čuje glas pisca. Ja sam čuo druge godine kad sam bio u gimnaziji Laza Kostić, jedan dečko mi je rekao ja ću prvi put vidjeti živog pisca. Pa živi u Novom Sadu. To je sramotno za Novi Sad, njega, nas, sve nas. I vi ste u stvari, mladi čitaoci, su najveća vrednost ovog festivala. Jer način na koji će vas promeniti čitanje knjiga ne može niko da učini. Ja sam roditelj, kao i vi, ali znamo da roditelji nikad ne vaspitavaju u meri, ne ključno ne vaspitavaju svoje djece, oni hoće da budu ključni u vaspitavanju djece, ali su, ja mislim da su najvažniji ti takozvani pedagoški roditelji i ti roditelji koje ne prepoznajemo, a to su knjige i susret sa svetovima gde se njihova mašta i emocija podudara ili sukobljava sa onim izmaštanim svetovima. Negde Pavić govori o tome kako bi mogao čovjek, ako kontinuirano sanja jedan san, mogao bi da gurne ruke u taj san pa da neke od tih predmeta iz tih snova izvuče. E tako, zaista, vi koji ste najmlađi čitaoci savremene svetske književnosti, zaista ćete u jednom trenutku, kad dostignete zrele godine, izvući iz nekog od svojih snova neku od ovih ličnosti i kazat ćete ja, da, sećam se, bio sam na tom Prozafestu, a neki koji su bili s početka, znam da su doktorirali na književnosti. Dakle, neko to
opredeli sebi kao trajno opredeljenje čime će se baviti u životu, ali sam sretao i goste koji su, to jest učenike koji su kasnije postali gosti i dolaze na festival, koji su studirali poljoprivredu. Što naravno ne umanjuje ni značaj poljoprivrede, naprotiv, mislim da je vrlo značajno, ali hoću da kažem da ništa vas neće u tolikoj meri dodatno odrediti kao samo čitanje. Vi ćete posle izabrati svoj put kakav hoćete da izaberete, ali je najvažnije da steknete tu naviku čitanja i da je zadržite u životu. Jer vidjet ćete i kako se bude menjao život i kako vi budete nailazili na razne probleme ili uzlete u svom životu, shvatit ćete da jedan od tih prijatelja koji vas nikad nije izneverio je knjiga. Ona je zaista posle prirodne porodice i okruženja u kom ste nalazite prijatelja, ona je zaista taj prijatelj koji ponekad u samoći je važniji od bilo koga drugoga. Da ne bi sad ja suviše emotivno ovo raspredao, samo da kažem da smo mi evo za ovih 10 godina proizveli uslovno rečeno recimo 100-200 novih čitalaca. Ako znamo da je prosječni tiraž naših dobrih knjiga negde oko 500, znači mi smo polovinu tih potencijalnih čitalaca proizveli na ovom prozorkastu, zato oni su se sami proizveli. Hoću da kažem, iako nam se činilo da je ovo uvek mala skupina, ona zaista svake godine raste. Ja se sećam, prve godine, pre nego što smo počeli, išli smo da nagovaramo profesorice da učestvuju u tome. Pa smo onda išli da nagovaramo, držali sastanke sa učenicima, da ih nagovorimo, da će to biti važno, da biti vrlo vredno. Pa smo onda prve godine išli, ne znam, Jovina gimnazija, učenici ostali da slušaju kako vode razgovore njihovi, iz njihove škole. Pa su onda sledeće godine išli i Jovina da gleda kako to radi Isidora. A i sad se događa ono što je u stvari bio početni efekt festivala, da svi idu na sve. Dakle, uopšte nema više veze koja gimnazija, sa kojim pisnim se čuje, razgovara, a i onda dolaze na razgovore i na predstavljanje tih knjiga. Dakle, to je ono što je naše veliko zadovoljstvo, iako je, zaista Nenad to pomenuo, uvek ima skepse, pogotovo ljudi koji dolaze sa strane, da kao šta sad učenici, pa ne znam, sećam se i da je Vida Ognjenović jedne godine kada je bilo rekla, ja, nemojte samo učenici, šta oni, a posle je kazala, ja se izvinjam, ja svima se izvinjam, zaista nikome odavno nije tako dobro pročitao kao ovi mladi ljudi. Tako da ta iznenađenja čitalačka su bila vrsna, da ne spominjem Olgu Tokarču koja je tražila pitanje, žena koja je stalni kandidat poljski za Nobelovu nagradu, je rekao ovo što je Nenad rekao, da je sa toliko novinara i sa toliko kritičara je pisalo o njoj, a niko je nije postavio pitanje u vezi jednog romana za neko mesto koje ona misli da je najznačajnije mesto u njenom romanu. Ne mora da znači da u doživljaju svih nas ostalih je to najznačajnije mjesto, ali ona je bila oduševljena što je jedan čitalac srednjoškolac pronašao to mesto i ukazao na to. Ona nije verovala, rekla je dajte mi to pitanje, da li je to stvarno tako. Ovo je, odnela je pitanje u Poljsku. Dakle, hoću da kažem da ti efekti, mi ni ne znamo šta oni sve proizvode, šta će sve Samanta Šveblin iskoristiti od tog novosadskog doživljaja da uđe u njenu književnost, ili šta će kod vas susret sa njom proizvesti kao nekakav efekat u nekom vašem budućem radu, bilo da ćete pisati poeziju, prozu ili se baviti kulturnim strategijama. Novi Sad po tome jeste grad kulture, jer iznutra, dakle, iznutra, ne s polja, ne mi koji se bavimo uslovno rečeno kulturom i koji promovišemo, on iznutra raste kao kulturan grad.